Sada će taj devetomesečni obračun, pa ćemo videti. Dakle, opet jedna vrlo, vrlo uspešna godina. Nismo imali nikakvih problema, da ne kažem većih, već nikakvih. Podelili smo i tu solidarnu pomoć, dakle, po odluci Vlade Republike Srbije ili kako je već, imali smo pravo da jednu minimalnu zaradu zbog niskih primanja u našim preduzećima ispod proseka Republike i proseka grada, da podelimo jednu minimalnu platu i to smo isplatili radnicima, tako da kada evo posle 8 punih meseci sve to stavimo na papir, to izgleda vrlo lepo. E, niste pomenuli predivni park koji ste uradili kod Kalea, koji zahteva skoro svakodnevno održavanje. Da li ste poklonili gradu nešto predivno? Onaj kanal je konačno rešen i svakodnevno vidimo vaše radnike i tamo. To mi niste pomenuli. Da, pa dobro, to je već u onim stalnim poslovima, pa na to već zaboravljamo. Ono što svakako da održavamo park i to, mislim, najbolje od svih parkova. Ovih dana, danas ili sutra, krećemo sa izradom onog platoa koji nam je ostao pored reke Bistrice, pored one česme. Dakle, tu treba nekih 250 metara kvadratnih popločati. To je deo koji ćemo raditi ove godine. Ostaće nešto za narednu godinu. Nećemo to raditi sada da ne bismo ometali radove na kuli. Tako da će taj park i ove godine dobiti nešto novo. Tu ide i 6 kandalabara, nove rasvete, dakle, pored Bistrici, taj plato prilazni, tako da će se i tu, to je negde oko 2 miliona i 300 hiljada dinara, tako da će se opet nešto pomeriti u tom parku, opet će se nešto raditi. Jabučilo je tamo, izgleda ovako i onako, zavisno od oči koje gledaju. Što se mene tiče, izgleda izuzetno dobro. Pomenuli ste 12 miliona dohotka u prvih 6 meseci. Ajmo onda na onu drugu cifru. Koliko je vrednosno bilo investicija izraženo u para? Mi imamo plan za ovu godinu negde oko 45 miliona. Mislim da smo negde na 34-35 u ostvarenju. Ostalo je od većih investicija jedan kamion autosmećar i verovatno ćemo raditi izmenu plana, odustaćemo od te nabavke. Aplicirali smo, ako to lepo kažem, kod IPA fondova. Čista srpska reč. Da, kod IPA fondova i kod agencije za izbeglice, ili se tako to zove, da nam oni dadu jedan ili dva vozila. Obećanja su da će se to desiti 100%, tako da ćemo odustati od te nabavke, a kupiti nešto drugo, nešto verovatno vezano za zimsku službu koja je daleko, ali nama dovoljno blizu, tako da ćemo raditi verovatno izmenu programa, možda na ovoj sednici Skupštine ili na onoj narednoj, da ta sredstva opredelimo za neke druge namene.